Mislim da me je ovo 20. i jubilarno da smo zajedno. Isto je kao i prošle godine, podela paketića, naravno paketić će za mene, to će da nam Razda uradi. Napolju su pljeskavice za građane ko hoće da uzme, greje se rakija, greje se vino. Od estradnih umetnika Tamara Milutinović i Dinča. U međupauzi ili pre njih će biti trubači naši lokalni. U 12 sati ide vatromet i na kraju mi ostaje samo da poželim svim našim Srbima i bilo gde da su u svetu srećnu srpsku novu godinu, puno zdravlja, sloge u porodici i sreće, a za ostalo ćemo se snađemo sami. Da me remete oni što mi crpe moć, što menjaju krevete svaku drugu treću noć. Takvima je kriva sabranje, meni treba neko ostvareni za to. Hoću paketić da me